There's a bright red tractor on Spring Hill Farm who's always hard at work or play. If Farmer V's got a problem or a job to be done, It's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom. Tom, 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 Tom. What would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Gde je Vizi? Sve je bilo spremno za još jedan radni dan na farmi Spring Hill. Fi je trebala da donese pšenicu, ali baš kada je doručkovala... O ne, ovce su ponovo pobegle. S mesta siđite dole vas dve. Znate da ne smete da idete gore? O Bože, za ovo će biti potreban ceo dan. Bolje da pozove Meta. Ćao, Fi. Ovce. Ponovo. Mora da su oformile savez za bekstva. Ne brini, pronaći ćemo ih Rif i ja. Ali Rif se već bavila pronalaženjem nekih stvari. Kad god bi videla da nešto nije na svom mestu, ona bi to sredila. I ponekad smeštala na čudna mesta. U redu, šta još? Aha, nahraniti Pardi. Baš čudno. Gde je tvoja posuda? Jako čudno. Pa dobro, bar imam rezervnu. A, to su Rev i Met. Dakle, kažeš da su 2 vunena huligana bila na krovu staje. Da, ali sada su već kilometrima daleko. U redu, bolje da idem i pronađem ih. Jesi li videla Rif? Evo je dolazi. Inače, polja su blatnjava. Treba će ti tvoje čizme. U redu, ćao. Čizmice... Baš čudno. Sigurno sam ih ovde ostavila da se osuše. Pardi, zašto nam danas sve nestaje? Vizi je obično jako živahan za vreme žetve, ali danas kad se probudio, malo se čudno osjećao. U međuvremenu, Rif je skupljala sve što je videla. Vizi, za tebe danas nema žetve. Tom će te odvući nazad do farme. Kada je odvezao nazad Vizija, Tom je otišao po svoju prikolicu. Ćao, Met. Imamo hitan slučaj. Možemo li da se nađemo na farmi? Okej, bit ću tamo za minut. Moram samo još par ovaca da sakupim. Stvar je u tome što imaju skočka. Srećom, ja imam plan. Met je sagradio levak na Revovim leđima kako bi uhvatio ovce. Ali problem je bio što ovce jednostavno nisu skakale dovoljno visoko. Ali Met je znao šta treba da radi. To zovete skakanjem? Video sam i ježeve kako skaču više. Sad su ovce skakale dovoljno visoko da bi ih Met uhvatio, ali su bile i dalje na sred poljane. Met je morao da ih privuče bliže ogradi. Znam šta ću. Možda skačete više, ali niste baš mnogo brze. U redu, Rev, idemo. Vama je to brzo. I crvići idu brže od toga. Hajde, Rev, pokaži im šta umeš. Imam vas. Jadnom starom Viziju je bilo dosta. Osjetio je da je izneverio Fi.
Baz je pokušao da ga razveseli, ali nije vredelo. Vizi se osjećao beskorisnim. Ćao, Fi. Ćao, Met. Gde je Rif? Poslednji put kad sam je video, sakupljala je patke. Dakle, u čemu je problem? Radi se o Viziju. Pokvario se. Unutar štale Vizi je mogao da razazna o čemu Fi i Met pričaju. Ne znam da li će moći da učestvuje u žetvi. Ne brini, pozajmit ćemo kombajn farmera Olsopa, a sutra ćemo pregledati Vizija. Sigurno ćemo ga popraviti. Vizi je i dalje pokušavao da čuje šta su pričali, kad... Ali on je malo stariji. Možda neće biti lako da nađemo delove za njega. Ne brini, sigurno ću moći da nađem polovne. Misliš sa otpada? Od silne buke Vizi je čuo samo jednu reč. Otpad. Mislio je da Fi hoće da ga odvede na otpad. Baz je bio siguran da je u pitanju greška. Ali Vizi nije hteo da sluša. Odlučio je da samo jednu stvar može da uradi. Da pobegne. Rev nije znao zašto je Viziju trebalo šlepovanje, ali je voleo da pokazuje svoju snagu. Fi je počela držanje sa kombajnom farmera Olsopa. Kada ih je Vizi ugledao, bio je vrlo tužan. Tom se pitao gde su to Rev i Vizi žurili. Ali su otišli pre nego što je stigao da ih pita. U međuvremenu, Fi i Met su se vratili u dvorište da pričaju sa Revom. A, ti si tu, Tome. Da li si možda video Reva negde? Otišao sa Vizijem? Zašto li je to uradio? O, ne! Vizi je mislio da hoćemo da ga vodimo na otpad. Rev mu pomaže u bekstvu. Moramo da ih zaustavimo. U redu, Tome, kreni. Preseci preko polja. Tom je stigao tačno na vreme. O, Vizi, hvala nebesima da si se vratio. Zašto si pomislio da bih te ikad zamenila? Hvala što si ga vratio, Tome. Ne znam šta bih radila bez tebe. Baš to što nam treba. Fina šolja čaja. U redu, Pardi. Znam da je i tebi vreme za čaj. O ne, tvoja činija je ponovo nestala. I mislim da znam u kom pravcu. Rif, šta to radiš? Da vidimo šta si sve tu sakrila. Bože, pogledaj sve te stvari.
Znam kako možemo da izbacimo ovu gomilu. Golicaš ga. Vizi, nešto mi govori da će se od sada osjećati mnogo bolje. A što se tebe tiče, bolje se drži čuvanja ovaca. Uloge tumačili Srđan Jovanović, Branislav Platiša, Valentina Pavličić, Bojan Žirović, Radovan Vujović, Siniša Ubović, Milan Antonić, Marijana Aranđelović. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.